Piće Koje? na eks za našu ljubav. Ma ne možeš jebeš, mater, kako si nisputila? Ne, ništa lošo nije, di se. Ma je u pičku, mater, da me preveš. Neću ljubavi, tako ću te prebem kad mi trebaš. Ajde. Slobodno, neću te otrujem, to je za ljubav naš. Ajde vidimo te, justem posla. Taman posla. To, na eks, ajde. Ajde, to, bravo. Koje ti to dođe u pamet? Znaš li koje si pobio? Beliga mućku neku. Afričku šljivu. Ne lažem. Ma idi bre. Afričku šljivu si pobio. Dobro. Gledam, će vidimo. Će vidimo da li će bude nešto. Ništa, ajde. Ja me sad ostavljam. Ajde. Ću Mi mi sad... će vodimo ljubav. Ću da zaključam vrata. Ba da. Ajde, da. Ma, Aha.